Jedne cake, u stvari to se radi na većini zvučnika gde ima potrebe da se unapredi zvučnika. Posebno kod niških drajvera, ovo je čuvena ta osmica niška, za koju mnogi misle da radi lepo. Ona ima osnova da radi fantastično, ali su neke stvari tu malo propuštene. Recimo, zamena ove pletenice koja ide od kontakta do membrane poboljšava ozbiljnije zvuk, jer tu ide ovako neka jadna ova žičica sa par niti koja usled neke snage koja se daje poprilično oksidira. Znači, tu se stavljaju malo ozbiljnije ove pletenice, pa čak ko hoće na boljim zvučicima, imate i ove pletenice da nađete sa ovim srebrnim po srebrnim nitima. Znači, to se zameni, ovaj zvučik tek treba da se radi nešto svašta, da se bolje utegne, da se nacentrira, korpa malo da se niveliše, da se magneti pričvrste, jer magneti imaju poprilično, ako možete da vidite ovde, ove šupljine, poprilično su malo kilovo lepljene korpa i magneti. Nema to baš taj onaj osnovni jak statičan pritisak između magneta i veze i korpe. Zna to da vibrira, malo narušava i geometriju zvučnika i unosi taj koloritet koji ne treba u sam rad membrane. Membrana treba malo da se odradi. Dobro, sad idemo u neku dublju priču, ali generalno samo da promenite ovu pletenicu i da malo ponovo docentrirate taj zvučnik, dobijate već zvučnik koji svira, koji mnogo lepše daje srednje tonove, nije više mutav, onako, i nije to više zvučnik te klase, nego ide u neku višu klasu. Naravno, ima on svojih limita, ne može da ide u najvišu klasu, ali uz neke sitne investicije, ko voli da se zafrkava, može da dobije neka poboljšanja. Znači, nabavite samo ove pletenice, na tržištu ima svakakvih, ali ove malo kvalitetnije, ipak taj zvuk, sve što radite pre toga treba da pređe kroz to neko malo parče žice do membrane. Ako je to ovako jadno i mučeno i nikako, nema ništa od toga.